jutarnjem programu imamo gosta i hvala gospodinu Milanu Đuriću, predsjedniku Udruženja slabovitih i slepih grada Valjeva. Dobar dan, Milane, i dobrodošli i hvala vam što ste izdvojili vreme da razgovarate sa nama. Dakle, centralni deo vašeg gostovanja svakako jeste i povod, svakako to je dakle, novi projekat Udruženja slabovitih i slepih Valjeva. Restra nekoliko reći o tome, pa ćemo poslije da idemo u detalj. Projekat je zasnovan na sveobuhvatnoj psihosocijalnoj podršci osobama sa invaliditetom u redovnim i vanrednim uslovima pandemije COVID-19, koji traje od januara ove godine. Znači, naše aktivnosti nisu prestajale, ali su bile redukovane u skladu sa epidemiološkim merama, čime smo štitili svoje članove, ali smo i dalje ispunjavali sve naše ciljeve predviđene programom u skladu sa mogućnostima. Sada kada su te mjere ublažene, nastavimo da se naša aktivnost proširi maksimalno i da se naši određeni ciljevi i naše namere realizuju u potpunosti. Hajde da čujemo koje su to namere i ciljevi. Pa, prvenstveno socijalno preduzetništvo, podizanje nivoa svesti lokalne i šire društvene zajednice u Republici, kako u gradu Valjevu, tako u Republici Srbiji, poboljšanje kvaliteta života, uslova života u sredinama u kojoj žive osobe sa invaliditetom i prosto susretanje sa realnošću da sve veći broj ljudi u Srbiji ima problem sa vidom i drugim zdravstvenim problemima što izaziva različite vrste invaliditeta i ljude samim tim izoluje od društva i svih normalnih životnih tokova. Dakle, možemo reći da je sam zapravo projekat, da kažemo, neka standardna stvar koja bi trebala da bude omogućena ljudima koji imaju probleme, dakle, zdravstvene probleme, probleme sa invaliditetom, da se normalno uključe u život, da normalno budu socijalizovani, da dobiju posao. Dakle, na neki način ste, uslovno rečeno, htio to neko da priznaje, ali tako jeste, izopšteni strani. Naravno, naš cilj jeste stvaranje jakih socijalnih mreža na svim nivou, sa državnim institucijama, sa svim prosto organizacijama, pojedincima koji imaju dobru volju da prihvate naš invaliditet onakav kakav jeste i da prosto razmenjujemo iskustva kako bi poboljšali kvalitet života, a s druge strane olakšali zajednici koliko god je moguće da određene aktivnosti mi sami preuzemo, znači aktivnosti u smislu obaveza i naravno ostvarivanje prava, jer mi ne bežimo od obaveza, ali želimo da se naša prava u potpunosti, koliko god to moguće, u bilo kojim uslovima ispoštuju. Dobro. Doći ćemo i do toga. Imam jedno pitanje pre nego što počnemo da pričamo o dakle, nekim konkretnim stvarima koji zaista mi ne primećujemo, ali vi svakako, iako ste slabovidi, bolje primećujete nas koji vidimo jer osjećate na sopstvenoj koži. Ali da pričamo kakav je odnos udruženja i Saveza slepih i slabovidih. Dakle, ono koliko ja znam, Savez slepih i slabovidih je, da kažemo, državna institucija. Da. Dakle, država je na neki način i osnivač i ona pomaže. Jeste li vi još uvek kao udruženje članstvo u savezu ili ne? Mi jesmo u članstvu. Mi nismo izbjegavali nikakvu saradnju, ali za sada nikakve saradnje nije bilo. O čemu se radi? Kako je vaš stav po tom pitanju? O tome morate pitati predstavnike saveza. Jer, nažalost, sva dobra volja koja je izražena u nameri da se poboljša opšti položaj osoba sa invaliditetom, kako slabovidih i slepih, tako i drugih kategorija, jednostavno mora se staviti zajednički kao jedna tema na jednom višem nivou našeg društva, naše zajednice, lokalno ili globalno na nivou države i to rešavati na jedan pravilan način, ne dozvoliti da samo male grupe budu
zadovoljni u potpunosti, a da se ostali snalaze kako sami znaju i umeju. Pretpostavljam da je to razlog zašto ste osnovali udruženje, upravo što ste sada kazali na kraju. Između ostalog. Nažalost, između ostalog, jer dobre namere imamo, naše aktivnosti su transparentne, sve bilo koga što interesuje može da vidi na internetu, može da se raspita u državnim institucijama, znači iako je projekat, da kažem, određeni oblik poslovne tajne, ali ništa nije prikriveno, sve je transparentno, naše aktivnosti, sve ono što mi radimo je samo želja da se ljudima koji imaju određene zdravstvene probleme pomogne da se njihova kvaliteta života poboljša i da oni budu ravnopravni članovi našeg društva. Dobro. Jesu li, Milane, ravnopravni članovi našeg društva? Nažalost, ne. Najkraće rečeno, ne. Jer mnogo toga predstavlja barijeru. Da li su to stereotipi, predrasude, da li su to fizičke barijere. Znači, to je jedna priča koja se, nažalost, godinama unazad ponavlja. Zato mi, zahvaljujući sredstvima javnog informisanja koja su uvek tu i uvek je raspoložena da nam izađu u susret, da naše aktivnosti proprate i predstave u najboljem svetlu, težimo da dopremo do svesti šire zajednice i lokalne zajednice o potrebama i problemima, da bismo ih zajedno rešavali, da bi to bilo i jeftinije i kvalitetnije i u krajnjoj liniji bezbolnije. Dobro. Da li imate podatak koliko ima slepih i slabovidih u Valjevu? Od trenutka kada je osnovano udruženje slabovidi slepi grada Valja od 19. januara 2019. godine, zvanični statistički podatak prema broju stanovnika opštine Valjevo, to su bila 3%. 3%. Slabovidih i slepih, znači ljudi sa oštećenjem vida, ali taj procenat nažalost može biti samo veći. Jer raznorazne bolesti od dijabetesa, glaukoma, očnog pritiska, povreda i tako dalje, sve češće i češće ugrožava vid ljudi i od njih pravi osobe s invaliditetom. Koliko ima slepih koji su dobili posao i rad u nekim državnim institucijama? Jako malo. Šta znači to jako malo? Broj se zvanično ne zna. Ali pretpostavljam da bi mogao da se nabroji na prste, ako ne jedne, bar dve ruke. To je, iako je dobijen neki posao, to je opet vezano za neke institucije tipa saveza i tako dalje, udruženja. To su vrlo osjetljive teme na kojima bi trebalo jako mnogo da se radi. Mi imamo dobru volju i svačija pružena ruka, svačija dobra volja da se razgovara i prosto uđe u tu tematiku. Jel osjećate vi da neko neće da vam da posao zato što ste invalid? Jeste to osjetili na sobstvenoj koži na neki način? Ne morate da vidite, ali osjetite po glasu. Ja sam diplomirani socijalni radnik, ostao mi je jedan ispit i master rad na Fakultetu političkih nauka u oblasti socijalnog rada. Osnovao sam udruženje da bih pomogao ljudima koji imaju ozbiljne probleme na različitim nivoima, zajedno sa ljudima dobre volje koji i volontiraju i znači mimo tih nekih sredstava koja nisu dovoljna, nažalost, vrlo često, mi se trudimo da sve to našim zalaganjem prevaziđemo. Sa svima želimo dobar odnos. Nikoga ne želimo da upiremo prst, jer mi svi zajedno možemo da postignemo nešto. Ne možemo se odvajati, ne smemo se odvajati. Mi živimo pod jednim krovom, u jednoj kući i kao takvi moramo funkcionisati. Vi ste veliki idealista i optimista, koliko ja vidim. Kažete da ne smete se odvajati. Ne odvajate se, ili vas odvajaju. Vas ovo društvo odvaja na neki način i neću da kažem da vas stigmatizuje. Pa to što nemate posao, pa to je diskriminacija.
To su, ne vi, nego dakle, to su vrlo duboke, delite istu muku. Vrlo duboke i teške teme o kojima se jako dugo i mnogo može pričati, ali prosto se od nečega početi mora. Mora doći do promjena, moraju se prepoznati naši kvaliteti, naše sposobnosti, mogućnosti i prosto nam se dati prilika da mi našu sposobnost pružimo ovom društvu. Dobro. Hajde da malo da samo pojasnimo ljudima. Dakle, vi imate određene probleme kao što i drugi imaju probleme. I što se tiče i komunikacije. Da. Ne mislim komunikaciju razgovora sa ljudima. Dakle, da. Morate i da se krećete ulicama, tako? Da. Morate da koriste neki prevoz. Morate da se popenjete uz neke stepenice. Morate doći do nekog šaltera. Da. I na svuda nalazite, rekao bih, prepreku. Hajde ovako da krenemo u redu. Jer koristite beli štap? Ja ne. Zašto? Zato što, našim gledalcima, biće lakše. Zbog brzine kretanja, zbog bezbednosti kretanja i samog kvaliteta kretanja. Jer parkirana vozila, nepoštovanje saobraćajnih propisa, arhitektonske prepreke, elementarne nepogode, debeo sloj snega, jaka kiša itd. Sve to predstavlja prepreku za osobu koja ne vidi. Dakle, kada se rekonstruisala Karađorđeva ulica, dakle, rekonstruisana je cijela ulica i svakako i trotoari. Napravljeni su tako, upravo su, vodilo se računa, dakle, ljudi koji su projektovali to i radili, vodili su računa, dakle, da postoje, dakle, postoje one i reljefi. Taktilne staze, da. Tako, taktilne staze, koji, dakle, to su, dakle, reljefi koji vam tačno pokazuju, dakle, kako bolje možete da se snađete u prostoru ako ste slabo vidili slepi. Da. I onda dođete, idete tom, dakle, stazom koja mi je obeležena i naletite na kafanski sto, jer su svi kafići pograđeni, sve je zauzeto, zauzeli su i parking mesta, svaki dan zauzimaju jedno po jedno, da. Znate i sami, da. A neće li zauzeti mesto za trotoar? Nažalost, to i jeste veliki problem što nivo svesti, osjećaja, možda ne i zle namere, ali prosto potrebno je stalno o tome sa ljudima razgovarati, upućivati ih, objašnjavati šta znači imati invaliditet. Bez obzira da li je to slabovidost, slepilo ili neki drugi oblik invaliditeta. Nažalost, čovjek tek kad dođe u to stanje, on onda shvati kakva je to prepreka, kakva je to barijera. Ali ljudi koji nemaju zdravstvenih problema, njima je to nekad poprilično teško objasniti. Dobro, ali može jako da se objasni, evo primjerom, dođete recimo u gradsku upravu i tražite, uđete jednu prostoriju i tražite da vam reše probleme, oni vam kažu da odete recimo u sobu broj... Bilo koji, nema veze. I ako ne postoje te, da kažem, sprovodne linije, ne postoje na vratima pločice sa nazivima određene službe ili institucije, na Brajevom pismu, reljefni broj ili tako dalje i tako dalje, nešto da, što... Reći, tako je. Kako ćete mi da kad počneš kad idite u kancelariju broj 6, kako da dođete da ne vidite koji broj, kako? Dakle, samo vas, da tako kažem, to je najčešće tako. Je nažalost, tako? Znate kako, generalno, to su problemi koje mi sada pokušavamo da rešimo kako najbolje znamo i umemo i da ih prevaziđemo što lakše i brže, ali bogatije zemlje na koje se mi ugledamo, zemlje zapada, su to rešavale postepeno i rešavale decenijama u saradnji sa osobama sa invaliditetom. Znači, jedan arhitekta koji je obrazovan, građevinski inženjer i tako dalje, on ima znanje, ali opet mora konsultovati osobu sa invaliditetom, znači postavljanje zvučnog semafora. Da li vas je kad neko nešto pitao po tom pitanju? Retko kad, to su neka pitanja koja se, eto, da kažem, postave, ali poslušaj mene, ali radi po svom otprilike. To je taj neki sistem da to
ipak ne, na kraju, nažalost, često ne ispadne onako kako bi trebalo da bude. Dobro. Vi ste, Milane, sticajem okolnosti u ovoj priči zbog sopstvenog invaliditeta, da. Svakako to vas je, dakle, i pretpostavljam i da je to možda bilo opredeljenje da upišete fakultet koji ste upisali, koji završavate. Da. Ali, da li vam je institucionalno ikad, iko pomogao onoliko, bar koliko vam treba da budete zadovoljni, bar neči? Iskreno. Postoji, generalno... Postoji dobra volja, postoji to znam. Dobra volja, postoji dobra volja pojedinaca, koji jednostavno imaju razumevanja, spremni su da pomogu koliko mogu, ali mi nastojimo, ja lično i svi članovi mog udruženja i ljudi koji me podržavaju, težimo ka tome da to bude jedno pravilo koje će se poštovati na globalnom nivou. Na širem nivou, znači ne to samo da se pomogne jednoj osobi, a da ostali čekaju na red, znači nego da prava i obaveze budu objedinjena i da budu poštovana i ispunjena u meri u koliko god je moguće s obe strane. Dobro. Da li postoje neki problemi koje imate vi i ljudi koji također imaju problem tog invaliditeta, koji mogu da se reše sad pa sad? Dakle, neke sitne stvari koje mogu da se reše. Čujte, problemi vrlo često iskrsavaju kao čupavci iz kutije. I onda mogu čoveku neki plan značajno da poremete. I onda ako osoba sa invaliditetom nema nekoga u sebe ko je zdrav, da mu u datom trenutku pritekne u pomoć, on onda gubi kontinuitet. I on, znači, počinje da stagnira, da kaska u sistemu koji je previše brz da bi ga osoba sa invaliditetom pratila i ispunjavala sve zahteve modernog društva. Da. Znači, prosto uskače se u poslednji vagon. A to nije smisao života, to nije cilj uopšte bilo kog čoveka. Dobro, hajde ovako da vas pitam. Da. Dakle, to pričam neke stvari koje mogu da se reše sad pa odmah. Da li je moguće da, recimo, grad, neka druga institucija, nema toliko para da stavi reljefne brojeve na vrata svojih kancelarija? Pa koliko to možda košta? 1000, 10, 5000 dinara? Tih brojeva, ne znam koliko se zalepe na vrata, možete rukom da opipate, kad vas pošalje neko, kaže, ne znam da li ste vi, ne zanima ga što ne vidite i što ste slabovidi, kaže, idi u kancelariju broj 6, pa se ti snalazi kako znaš i umeš. Treba doći do lifta. Ja apsolutno sve to podržavam i težim da se to realizuje, ali o celoj toj priči, znači, mora postojati obostrana i višestrana komunikacija. A te komunikacije sada nema onako u kojoj bi meri trebalo da bude, ako sam vas dobro razumeo. Prosto mi se trudimo da podignemo glas, da kažemo šta je problem, da ga u što jasnijem svetlu predstavimo i da se to sagleda, da to nije neki možda preterano zahtevan poduhvat. U određenim situacijama, možda negde jeste i ima, nažalost, previše tih nekih problema koji bi iziskivali jako mnogo sredstava, jer jedan prost primer, pas vodič košta od 15 do preko 20.000 evra. Dresiran pas vodič, Labrador, Stafford, i on traje, njegov radni vek je 5 godina i on posle toga mora se promeni. Njemu su potrebni jako dobri uslovi, kvalitetna ishrana i tako dalje i tako dalje. A čovek sa primanjima u našoj zemlji, gde je tuđa pomoć i nega nepunih 30.000 dinara, znači on... Ne može da uzme ni kuće u azilu i da ga hrani, a kamo ništa drugo. Znači, da on time plaća struju, vodu, komunalije, sve to što mora da plati da bi mogao normalno da funkcioniše, a kamo da, na primjer, izdržava takvog jednog psa da bi mogao da funkcioniše,
Ako želi da ima porodicu, znači on mora da se bori za radno mesto. Tako da, vrlo je, generalno, to su vrlo nezahvalne teme i prosto se ne može u to ulaziti bez nekog ozbiljnog zajedničkog pristupa. Sve je to jasno, ali prosto pozvao sam vas, Milana, da dođete u studio televizije Valjevo Plus, da malo popričamo o tim problemima. Ja znam da nešto mnogo ne možemo pomoći svakako, ali prosto i za ljude koji ne znaju kakvu muku imate, ne pretpostavljaju da ne nosite recimo beli štap, zato što može slučajno i dešavalo se, pretpostavljam svako da ja kažem, ako vi nećete, kada idete ulicom, zakači taj štap, zakači za pseći životinski izmet, vi posle toga sednete u neki restoran, osjeća se jak miris i vi svi misle da se vi niste, da kažemo, kupali, da ste nešto radite. Znači, to su tako banalne situacije koje čoveku jako težavaju i komplikuju život. Nažalost, to je tako. Postoje, hvala Bogu, ljudi koji imaju svest i brinu o tome, ljudi koji imaju kućne ljubimce, koji poštuju sve te zakonske propise, ali nažalost postoji jako veliki broj i pasa lutalica koji su problem po bezbednost. Ne samo higijenski problem, nego problem bezbednosti, jer korišćenje belog štapa je bukvalno iritantno za te životinje. Da, eto. Jasno mi je. Ima još sijaset primjera, i to nijedan nije baš tako prijatan, da tako mogu da kažem, pogotovo za vas. Ali eto, Milane, hvala vam što ste bili u tajnjem programu televizije Valjevo Plus. Hvala vam na Biće prilike da popričamo. Već sam sa vašom gospođom majkom sam pričao jednu zanimljivu, nadam se zanimljivu ideju, i to ćemo realizovati, pa da vidimo i čujemo kako zaista ljudi koji imaju tu vrstu invaliditeta kao vi žive. Hvala vam na saradnji do sadašnjoj i budućoj i na vašoj podršci. Toliko bar možemo. Hvala vam puno. Još hvala. Tako.